Imaš ti malo metra, to se završava. A ovo je znači duže te. Ovo je do maja. Ne. Ona kaže ima malo mesa. Na računu Ivana za, mi smo raskinuli. Jeste za raskinuli, jeste? Da. Ozbiljno? Da, ali kad izađemo na polju, sešćemo da razgovaramo o svemu. Ko ljudi, mislim. Da. E, znam goca. Ne, se prepoznam, ne želim nju da spomenemo. Nema. A i ne želim. Što vam kaže? Hvala, momci, na večeri. On i ja. Za 200, hvala. Družili smo se dva meseca smo bili u vezi. A družili, u realitu što se družili i posle dva meseca bili u vezi. Da. Znači, kako se dešava su u realitu? Pa, meni se dogodilo prvi put. Ti se baš bila zaljubila, iskreno. Takvi su frajeri ulazili. Kulturni momci. Što te moja čovjek? Nikad se nisam zaljubila. Mirjana. U mom. Koji mi imaš? Evo. Ko je to? Miloš Pevač.